Ah, zima i jesen, idealno vreme za pozorište, a hvala Bogu, u Nišu, u Niškom pozorištu ima što da se vidi, a naročito kada na svake godine glumci iznenade nekom hit predstavom. Vlast i opozicija, predstava koja je izazvala veliko interesovanje Niša, traži se karta više i to je povod da malo i o toj predstavi, ali i o nečemu što je bilo hit u Nišu, a tek će da bude nešto novo, pričam sa Aleksandrom Sašom Marinkovićem. Dobro jutro, dobro mi došao. Hvala ti što si uložio napor da ustaneš malo ranije nego obično. Igrom slučaju ustajem rano. A igrom slučaju ustaješ rano? Vodim decu u obdanište. Pa to, da. I onda samo do tebe. Nužda zakon menja. Evo. Kako si inače? Inače je vrlo dobro. Inače je vrlo dobro, raspoloženo. Vama glumcima je lako, a? Ili nije baš tako lako? Pa, zavisi s kog aspekta gledaš. Kao dosadni život i sve ono što nas okružuje. Odemo na probu, odemo na predstavu, uđemo u neki drugi lik, mnogo srećniji, ako ima takvih, i onda makar 2-3 sata živimo nečiji drugi život. Tako nekako. Nečiji drugi život. Tako nekako. Mi imamo tu nesrećnu okolnost da se bavimo i da nas plaćaju za nešto što bi inače radili džabe. I onda tu nastaje problem, ne možeš da se žališ. Kad voliš svoj posao, onda ti on nije posao. To je mnogo lepo rečeno. Nešto što bismo inače radili za džabe. A ništa lepše. I za to me plaćaju. Pa to je baš lepo. Dobro, kako ide vlast i opozicija? Evo, odlično ide predstava. Ona je izazvala izvesna reakcija posle premijere. To je samo išlo u svrhu marketinga, izgleda. To je nama super. To nikad bolje. Da, to je ona Bregovićeva deviza, piši šta god hoćeš, samo mi stavi sliku. Znaš, to je isto i za nas. Znaš, šta god hoćeš da kaži, ali kaži za nas, prokomentariši. Tako da je, pošto je politička priča i pošto je komedija, satira političkog karaktera, a tiče se ovog sad trenutka koji živimo, bolje niste mogli izaberete. Da, i odmah su reagovali. Najvažnije su nam reakcije ljudi koji dođu da nas gledaju, jel? I nemamo problema u marketinškom smislu, predstava nam je uglavnom prodata. To je sjajna stvar. Pa dobro, potpisuje Nemoša Rončević i Ergon Savin kada potpisuju predstavu. Opasni igrači. I mi smo se tu negde. Pa, boga mi, boga mi. Nas našli. Naročito prvaci pozorišta, ali tako. Dobro. I iskusni u tom smislu. Dobro, kakve su reakcije ovako kada te reč o publici? Pretpostavljam da imate malo vremena, bacite pogled na publiku, vidite uvek neke nove ljude, pa onda neko ko vas manje više zna u hodniku. Pretpostavljam da puno znači ti komplimenti, kaže, a ste ga pogodili, svaka vam čast. Uglavnom tako, preksinoć je bio Nebojša Bradić, bivši ministar kulture, a sada je u funkciji selektora za jedan važan i veliki festival. I bio da gleda predstavu i vidimo se posle predstave na kratko, popili smo piće, porazgovarali i on kaže, sluša publiku. I primetio je jednu interesantnu stvar. A to je da, obzirom da mi na sceni zaista igramo inače svakodnevni život naš, politički, jel? Kaže, publika unapred reaguje pretpostavljajući i znajući šta će da bude. I kad je na sceni, kad vlast priča o vlasti i kad priča o opoziciji. I kaže da smo dobro rasporedili, da cepamo jedni i druge dovoljno, ono, da smo iznivelisali. Da smo i balansili, tako. Da prozivamo, da propitujemo, da postavljamo pitanja na nivou političke filozofije i vlasti i opozicije u današnjem trenutku. Preko je potrebno za jedno zdravo demokratsko društvo ili društvo koje teži da bude takvo, da postoji javna kritika, da postoji predstave, da postoji tribine i svi ti događaje. I svakako kultura igra jednu važnu ulogu u tome. Slažem se. Pluralizam, postulati demokratije. Zato bi me iznenadili, iznenađuju me u negativnom smislu reakcije. Ok, možemo govoriti o umetničkom kvalitetu predstave, može svako imati svoje mišljenje, ali o pravu da se neka tema tretira u pozorištu i da se postavljaju pitanja, izvlače teze i da prosto bude tema, ja mislim da je to neupitno i da svako zrelo i pristojno društvo ta pitanja ne postavlja, nego se bavi temama svakodnevice i onoga što živimo svakog dana. Dobro, ono što je jako važno, to je da Nišlije uživaju. Da, to nam je važno. Ima tu plan neko gostovanje u susednom pozorištu na jugu Srbije. Pretpostavljam, sledi festivali. Da, kako da ne. Na kojima će ta predstava možda dobiti neku novu dimenziju.
Da, sigurno i postoje, inače, malo je ako, ja pokušavam i sa prijateljima da se setim, da li postoji, kad je ta tema u pitanju, neka predstava trenutno koja se igra u Srbiji. Ja mislim, ni ja nisam čuo i da nema, a prilično sam obavešten kad su moje kolege i predstave u pozorištima, i da smo ekskluzivitet i raritet u tom smislu, zovu nas i mislim da od decembra kreću turneje, a očekujemo i pozive na festivale. E pa sjajno. E sad, mene zanima nešto drugo, nešto ja, Saša radi sa prijateljima. The Party, predstava koju sam dva puta gledao i iznova mi je bilo zanimljivo i predstava koja onako ne posmata vlast i opoziciju i trenutni i aktuelni trenutak, ali i tekako obrađuje relacije neke ljubavne u društvu. I donekle uobičajne situacije. E, dakle, Urnebesna komedija, prvi deo je da, mi uporno više nego uspešan. Jeste i hoće li biti nekih predstava dalje? Da, znate kako? Zanimljiva je priča. Mi očekujemo uskoro premijeru Partija 2. Mislim, mi očekujemo, radimo znači, na tome. Znači, istina je to što se čulo. Istina je što se priča po gradu. U decembru će biti premijera. Na vreme ćemo reći i gostovati kod tebe i najaviti nastavak naše, inače, vrlo uspešne predstave Partija 1, koju već igramo jako dugo i od koje smo se oprostili bili na kraju prošle sezone sa namerom da je više ne igramo i da krenemo odmah u Partiju 2. Ali sad, znam da to zvuči tako malo prepotentno, ali zbog pritiska i u medijima i na društvenim mrežama i očekivanja publike da još jedan put pre premijere drugog dela vidi, eto, bez obzira što smo se o te predstave oprostili, poslednji put definitivno. Ne, ja to ne bi... Saša, kada krene Parti 2, bilo bi dobro. Vežete dva dana, nađete dva termina u pozorištu, vežete Parti 1, Parti 2. Da. Misli da je to sjajna stvar. Da, možda je to zanimljivo. Ne, nemoj da se zaklinješ. Razmisliću o tome što kažeš. Znači, nemoj se zaklinješ poslednji put. Da. Jer bi jako bilo dobro, naročito ako je i Parti 2 ima sličnu tematiku kao Parti 1. A kako sličnu tematiku? Nastavlja se potpuno priča, isti lik, potpuno je nastavak u pitanju. Znači, zanimljiva ti je ta ideja. I ozbiljno ćemo razmisliti ja i ekipa. Važno je da mi 15. u petak Parti 1 na nagovor prijatelja i publike definitivno igramo. I nije još mnogo ostalo karata i to nam je super, ali uvek nije zgoreg najaviti i pozvati ljude da dođu i da gledaju. Ja ću treći put potražim karte za 15. novembar. To ćemo da rešimo. Zaokružio. E, a bilo bi dobro, mislim, stvarno bi bilo dobro da nekom poklonimo dve karte. Dve karte. Imali? Može dve karte. Može dve karte. 415-0703. Ajde, dragi Neško, stavi telefon na ekran. Da ne pamtimo ovako. Parti 1, 15. Parti 1, 15. novembar. Ko hoće sad tipo da se smeje? E, ali to je baš tako. Pa tako smo i tako pravili, da. Beskompromisno ste napravili. Jedna, kažemo, porodično, prijateljska, ljubavna, on nije trugo, to je četvorougao. Zaista dobra komedija. A šta možemo u Parti 2 da očekujemo? Petougao. E li ima to u geometriji? A bilo je toga sa 22, 3 godine. Ne mogu da se setim. Ali i dešava se sa 22, 3, ali kad su zreli ljudi, toga nisam čuo. Da, još je kompleksnija priča. Mora ima toga, znaš. Mislim, ja vidim to kad igramo Parti 1 i mislimo da tu priču o četvoruglu, da je to kao nešto, znaš, kao mi izmišljamo. Ma kakvi, da viš kako ljudi kažu, a kad se setim, znaš, ja znam, to je bilo, ali kod komšije. Nije to ja. Ne neki moj prijatelj. Jedan moj prijatelj. Sličnu situaciju. Evo, zaista, evo, već mislim da imamo nekoga na vezi, samo kolega prikupi podatke, mora da ostavimo. E, i možemo pojednostavimo jednu stvar, da se karte podižu na blagajni. E, da. To je ja posle predstave javljam i na blagajni će biti ime dobitnika, može da uzme kad god. E, pa to je odlično. Dobro jutro, izvolite. Dobro jutro. Predstavite se, molim vas. Dragana, Mitić, iz telefona. Kako? Mitić, Dragana. Dragana, prezime? Mitić. Dragana Mitić, dobro, Dragana. Jeste gledali vi Parti 1? Ne, ja sam gledala Unify predstavu i zaista je bila fantastična. E, pa dobro, lepo je. To je predstava Off teatra, je li tako? Jeste naši kolege. Rikija, a sada Jasminka Hođrić, zatim
Aleksandar Saša Marinković, onda... Dušan Matejić. I da čuveni naš čuveni, Dule. Čekamo ga da dođe iz Beograda. Jao, to je... Evo ga, Dule. Ali će biti specijalnog iznenađenja. Bez specijalnog iznenađenja ne igramo. Znaš šta mislim? Znam. Eto je to. Na kraju. Poseban zaplet i posebno će biti zanimljivo svima koji prvi put odlaze da gledaju. Special guesta. Kad se desi on u jednom trenutku, kada dolazi muž, kada bane muž. Sjajno. E tako, Dragana Mitić dobila je dve karte i tu stavljamo tačku. Pa vidjet ćemo kad bude parti 2 ponovo, ono da se otvorimo s nekom ulazicom za gledalce. Kako da ne, kod vas uvek. Može li to? Može. To volim da čujem. Pogodili smo. Dobro, mislim da imamo nekoga na vezi, nažalost nemamo karte, ali možda postavite pitanje. Nema, eto tako, dobro. Kako vreme brzo leti. Jel? E, dobro. Šta si inače ovako radi? Čekamo novog reditelja, Koka Mladenović, naš Nišlija i veliki reditelj, dolazi da radi novi komad. Zanimljiv i interesantan, to je jedan ambiciozan projekat. Za nekoliko dana putujemo na jedan veliki festival u Arad, u Rumuniju, to je Šekspirov festival međunarodni. I idemo sa našom predstavom Kako vam drago, Šekspirom, skoro je bila premijera. Danas mislim da su kolege sa drugom predstavom, mislim Sladoled, na jednom drugom festivalu. Mi smo u, ono, nema za nas subota, nedelja, slava, preslava. Ali praznik u ponedeljak, sluša. Igrom slučaja tu ne igra, to je ono zakonski, to je državni praznik. Čekamo ja i ti. Taj praznik nam je dao volju da izgurimo... Još ova dva dana, je li tako? Još je neko na vezi. Halo, izvolite. Ružica pri aparatu. Drago mi je, Ružica, izvolite. Samo da pozdravim vas i vaše gosta. I da kažem, ja sam veliki ljubitelj pozorišta. Parti sam gledala samo dva puta, a verovatno ću gledati treći put. Ali bi isto pozdravila njegovu predstavu Cigani lete u nebo, gde je on igrao Lojka Zobara i stvarno je predstava božanstvena. E, pa to je lepo. To je lepo, možda pitanje kada će sledeći put Cigani lete u nebo? Lajko Zobar. 20 i nekog novembra. Rano je jutro, ne mogu se sjetiti. Dobro, ali na repertuaru je. Ali na repertuaru je, igramo, imamo i jedno gostovanje. Ja se zahvaljujem na komplimentima. To je naš veliki musical koji je uvek posjećen i publika voli ovu predstavu. Eto, baš lepo. Zvone telefoni, a mi nekako bez vremena, dakle... Čekamo Kokana Mladenovića, našeg poznatog reditelja, radit ćemo i sa njim, što je jako lepo. Spremamo se za festivale, pa spremamo se i za međunarodni festival ovde u Nišu koji nas očekuje. Pozorište je na raskršću, tako je. Kreću pripreme, selekcija, to nam je značajan festival, druga godina i verujem da će biti bolji i veći od prethodnog. Da. O tome ćemo da dalje sa menadžerom, sve direktorom pozorišta, Spasojem, Ž Milovanovića. Zašto, bilo mi je drago da si bio moj gost. Viđemo se uskoro. Viđemo se uskoro, za parti 2 očekujem te već početkom decembra meseca. Tako je. Zapozećemo gledalci još jednom za parti 1 i razmislite o ovome što sam rekao. Nikako poslednje predpostavljaju. Dobri ideje. Tako je. Voli parni valjak. Onako se vrlo. Volim baš. E da, ovo je, kažu, jedna od poslednjih stvari koja se onako prima na tim velikim koncertima, otkud ti pravo da nebese, ne mogu da setim šta beše. Kad smo bili mlađi, lakše smo pamtili stihove pesama. Sada nešto teže ide, je li to normalno? Isto prirodno, majke. Prirodno. Normalno. Ma kako tekstove ove što radimo, pretpostavljam i ti i ja pamtimo, a kad su reči pesama, nešto teže ide. Da, ali podsjetimo se mi to. Najbolje u kafani posle nekog pića. I tek tad. Onda naviru sećanja i nemamo problema s tekstom. I jutro smo pustili Žale, to nekako lako ide. Me pitaš sad, ne bi znao, kad krenu prvi taktovi. Kad krenu taktovi, zna se. Znaš reči, shvatiš da znaš. Znamo gde treba da pevamo, to je to. E, rečeno, učinjeno. Svaka čast, učinjeno. Viđamo se tamo. Viđamo se tamo. Parni valjak, otkud ti pravo, Dejan Dabić, uskoro u studiju pričamo o ovom festivalu, Slobodna zona. Niš, Beograd, Novi Sad, paralelno u tri grada.